Dobar dan, evo nas u još jednoj epizodi Survival. Danas idemo da igramo nešto novo. Ovdje sam ja nešto počeo, ali ne brojim ovo. Ovdje sam ja nešto. Znači idemo na drugo mjesto da napravimo sebi. Evo da budem pošten, ovako ovo ću sve bacit. Evo. Malo ovdje šta ima. Ovo ću bacit, ono mi treba. A i ovo ću bacit, šta će mi sad. Znači tu sam nešto počeo, nebitno. Evo idemo ovako gore. Ja sam snimio jednu epizodu Skyblock na single playeru, ali mi nije išlo nešto. Nešto sam zafrkao, pa evo snimat ću survival. Znači to vidim svako snima, ne snima niko ništa drugo, samo ovo od Minecrafta. Pa ću ja nešto ovako snimit u survival. Evo napravit ćemo za početak ovom ovdje ovako ćemo napraviti. Ali prvo moramo drvo. Da mi sebi ovo označimo. Tako, idemo vamo po drvo, isključit ćemo kišu. Kiša mene nervira. Ja bi da nju isključim. Prasić mali. Pipa pig. Daj bre prase makni se. Ovako prođemo malo uzeti drveta da bi mogli da pravimo materijal. Hajde drvo. Idemo još. Idemo još. Samo da kažem da ću snimat puno ovakvih epizoda. Možete me pratiti na mom YouTube channelu. Link će uvijek biti u deskripciji. Gdje si krava? Če nestane? Tu si. Ne znam, ja bih rekao da nam neće trebati ovo bijelo drvo. Trebat će nam ove gljive. Mislim da znam zašto. Da bi mogli da pravimo čorbicu. Čorbica je jako bitna za hranu, ona nam daje 4 butkice. O, ja sam gladan. Ko bi rekao, čuda da se desi. Znači, da probam, ali ne može se ovo pozad. A znam ja. Evo ako ćemo. Sad napravimo sebi stikova. Sad nam treba krampa. Jedna sikrica. Tako. Ne znam šta će nam ovo. Opet. Drvce će nam trebati. Još malo drveta. U ovoj ćemo epizodi da gradimo kuću i da napravimo nešto moderno. A za početak ćemo prvo imati ko neku
šupicu, kako šupicu, u zemlji ćemo napraviti za početak. Da napravim mač da pobijem ovo što ima. Ne, tu. Drveni mač, joj, to nisam koristio. Ovdje prase. Čekajte da ponesem. Oj, pada mrak, ja se moram pripremiti. Da se smjestim u tam svoju kućicu, opet ja ovo uzeo, nikad se ukanit. Ovo će nam trebat. Tebe ćemo da ubijemo, treba mi tvoje, pardon, treba mi tvoje meso, tvoje salo, treba mi tvoja masnoća da se nahranim. Masnoća. Zapovjedam, dajte mi masnoću. Žije, pa sad sam ubio pras. Odbi on. Aj, ne znam, svinjom. A što mi izradi svinja? Odbi on. Neš mi tako lako pojeći. Moramo brzo kući. Nestaje nam energije. Evo naše kuće. Nećeš mi sad pomoći. To, Azure. Daj da makar... Oj! Ne ti! Jedno malo. Znaš... Molim te, umri. Umri prije, tu. Skačemo. Moram se požuriti ovo. Da uđem. Če da me ubije neko. Kako se to zvuka? Aj, šta su mi uradili? Sram da vas bude. Palit ćemo ovako. Svaka će epizoda trajati do 10 do 15 minuta. 15 ako je nešto zanimljivo, 10 i kraće ako nije nešto baš zanimljivo. I možda čak i kraće ako ja budem ono negdje da idem. Da obavim neki posao ili da pomognem nešto. Znači da se razumijemo. Otkud ovdje zemlja? A, našli smo. Šta će nama gravet? Budi tu i ne miči se. Šta je ovo, brate moj? Ovo će nam trebat. Ovo ću da preradim. Ovo ću ostaviti. To je zona. Kako će biti dan kad sam tek sad ušao? Treba nam kamenja. Da bi sagradili neku kućicu napolju. Tu ćemo ispred, nećemo nigdje daleko. Hoćemo na neku veću površinu.
šumce i tako to. Ma pametnije to. Nego negdje vam da se zavučem da kasnije ne znam gdje mi je kuća. Treba nam trenutno samo. A što me muči ovo pričanje, izvinite, ovo je moj prvi video. Dobro, nije baš prvi, imam još jedan, ali stvarno izgubim se u pričanju. Znači, nemoguće. Kako ja da kopam u kamenju? Evo ga. O, iskopao ja sve. Ma nema se još bolje za mene. Ne treba mi krevel, šta ćeš mi ti? Daš malo ovdje oko. Ja volim da kažem prasić, iako nisam, ne bi da govorim ništa, ne mrzim nikog, ali volim da kažem prasić, svinja i nekako mi seljački. Svinja. Svinjo jedna. Kani me se prasiću prokleti. Prasić mi nekako slatko. Ako ste možda gledali onaj film Baby Pig. To je baš dobar film, prasić mali. Ja sam ga, kad sam ga prvi put gledao, ja sam rekao, ovo će biti prasić. Ajmo mi napade pa nek bude ko hoće. Čuo sam pauka. Pa će si gre. Listengate. O, crnac. Jesse Nigeru. Uj, jebote. Bježi Nigeru od mene. Ne ulaz vam. Oj. Brzo, brzo, šporet, umrijeću. Oj, umirem. Zaboravio sam na najbitniju stvar. Na Minecraftu. Ja se ovdje s palcima zafrkajem. Meni treba rane. Ne tu. Meni treba rane. Putkice mi nestaju, znači imam 2 putkice i 2 srca, znači tresem se ko Jermenija. Daj, molim vas. Ne to. Jedi. Dobar. Puni se srce moje. Puni se srce moje od ljubavi tvoje. Drugi nam, to majstore. Sreću kroje, tužni smo oboje. Prži se srce moje. Ne bi da pjevam ništa. Nije mi do pevanja, brate. Uglavnom da se prži srce moje. Moram nekako eliminisati ovaj grev. Što ne bi iskoristio ovo? Što ne bi kameni mač? A što ja radim? Znači, ne razmišljam ništa. Znači, trenutno razmišljanje 0. Sad ću da znam, napade treba da... Nemam mač, udarim jednom, on mene jednom, više ja dobijem damage-a nego on. To, nek sam i tebe istrošio. Uvijek mogu još 15. Mogu još 10 kamena. Da izvučem. Mislio sam da ispržim, ali ne može se pržiti. Znači da ispečem ili pržim ili prokuham ovaj kamen. Da lijepu kuću sebi napravim. Gledajte kako tu... A može li se ovo... Ma nema šansi. Ali neću, idemo mi zato praviti kuću. Meni se ne čeka ovaj dan, ja bi najradije ovako ovdje kliknuo. Ali neću. Dobro, svanulo je. Trebaš mi ti, svinjo. Dobra, svinja. Zato što si ti ružnija, a ja ću tebe svinja nazvat. Da ovako u kore negdje. Prasiću. Bravo, prasiću. Ti ćeš meni da daješ. Ja ću tebe da ubijam, ti ćeš meni da daješ. Eno krava. Polako. O, creeper!
Creeper! Ne! Ne! Jedva sam ga vidio. Beži! Beži, zelenkasti bre. Beži tamo. Ne! Ne! A, te bra šta uradi sa njive mi? Pa jesi li ti normalan? Vidi pauk dole. Kravo, gdje bežiš? Dole, upadaj! A šta uradi kamikaza? Ja crnijih zubi nisam vidio nikad. Hajde drvo, idemo sada, hajmo svi na sto da malo ludujemo. Daj ljudi, molim vas, pričajte gdje da pravim. Znači šumica, lijepo mjesto ovdje. Samo da ja obradim, ja ću ovo pauzirat da vi ne bi gledali. Evo ga ljudi, nastavljam s epizodom. Pogledajte koliko sam ovo sve iskopo očistio. Ovdje sam našao jedan rudnik sa jako dosta ruda. Znači da je to dobro. Pogledajte, ima ovdje. Treba će nam ovo za baklje. Znači za baklje će nam ovo trebati. Hajde malo da kopam ovdje. Ali morat ću, nisam gledala ni na vrijeme, morat ću ovdje da prekinem video. Pa se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja.